mali princ. Planeta plamene ptice. Prvi deo. Koliko je ovde toplo. Latice su mi se osušile, kao da ću da uvenem pre vremena. Konačno, već sam počela da se brinem. Ružo, moje putovanje kroz galaksiju se nastavlja. Taj put je užasno dug. I sada sam veoma daleko od tebe. Još jednom smo Lisac i ja pokušali da sprečimo zmiju da zatruje ovu planetu. O ne, zakasnili smo. Taj grozni reptil je već bio ovde. Mali prinče, a? Vidiš onu tačkicu tamo? To je B612, moja planeta. Odavde se jedva vidi. Možda nikad više neću da vidim svoju ružu. Sasvim je jasno da je ako nastavimo besciljno da tumaramo po univerzumu, pitanje dana kada ćemo načisto da se izgubimo. Ipak naš prioritet sad je taj kamen ispred nas. Upravo si. Zaveži pojas, Lisac. Pripremi se za sletanje. Koji pojas? Na ovoj starudi nema pojasa. Je li ti osjećaš da nešto gori? Oh. Pero! Dobro, ne moraš da mi odgovoriš. Nije obavezno. Znači... Divno je. Treba da nađemo ulaz. Gde je? Da, vidimo da li će Pero da nam pomogne. Hajde, Lisac! Pravo u centar! Pogledaj koliko je. Kojoj god ptici da pripada, mora da je ogromna. Ovo Pero je prelepo. Zadržat ću ga. Rekoh ti da nešto gori. Ko je isključio svetlo? Možda smo stigli u sred noći. Ne, čekaj, gledaj tamo. Vidiš li snopove svetla? Da. Samo treba da sklonim ovo kamenje s puta. Ej, ova pećina puna je smaragda. Veličine jabuke. Bogati smo. Sa svim ovim kamenjem mogao bih da jedem pile svoje težine svaki dan. To mi je san od detinjstva. Da sam se rodio sa džepovima na krznu. Wow, ova pećina je zadivljujuća. Da. Lisac, ideš li? Hajde da istražimo ovu planetu. Dobro, dobro, idem. Lisac! Ovo je lepo. Koliko ćemo da ostanemo? Hej! Zdravo, mali cvete. Znaš, podsjećaš me na moju ružu. Kako si? Ova planeta je jedna ogromna pepeljara. Ej, ej, vrati se. Trebaš mi da kupim pile iz snova. Reci mi, mala ružo, zašto je ovde sve spaljeno? Ne, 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 ne. Dođi ovo, dođi. Šta je ovo? Mali prinče,
U pomoć! U pomoć! Mračci! Lisac, ovamo! Znao sam da nešto ne miriše dobro. I jesi li uspio da razgovaraš sa cvetom? Ne, nisam imao vremena. Trči! A šta tačno čekaš? Zašto ne uzmeš svoj mač i središ te pogane zveri? Ima ih previše, ne bih uspeo. Znaš, ako su svi mračci ovde, ni zmija nije mnogo daleko. Znam, trči! O ne! I šta ćemo sad? Bežimo! Opet! Mali prinče, gde si? Ovde sam, lisac. Lisac, mislim da smo u zamci. Misliš? Nisam primetio. Dakle, mogu da se oprostim od svojih snova o neograničenoj hrani. Kakva šteta. Ova planeta je idealna za pečenje pileta. Lisac, pogledaj! Brzo, ulazite. Čekaj! Da, da, monstrumi mali. Opasno je šetati se kroz ove pećine. Nismo odavde. Spasao si nas na vreme. A inače, ko si ti? Ko sam ja? Zovem se Shinjo. Moji prijatelji i ja smo kamenorezci. Već 20 generacija. A ovo su naši rudnici. Jel bilo dosta za danas? Da. Odlično. Ajdemo kući. Vazduhu. Jeste li svi kamenorezci? Da, skoro svi. Ovim bih mogao da kupim ceo kokošinjac. Hvala vam na pomoći. Ja sam mali princ. Princ? Šta kažeš? I mi smo to nekad imali, ali u svakom slučaju to je prošlost. Čast mi je. Dobrodošao. Zgodan ti je taj lisac. Istina. Ne pamtim kad sam video životinju sa krznom. Ranije je svaki rudar imao svog hermelina, znate. Ali kad se ona pojavila, svi smo morali brzo da pobegnemo. Nažalost, nismo imali dovoljno vremena da povedemo i životinje. Ona? O kome pričaš? Plamena. Kralj Huang zabranjuje nam da izgovorimo njeno ime. Onda ću da nađem tog kralja i sam ću da ga pitam. Ali, naš kralj ne želi nikoga da vidi. Kakav čudan kralj. Pa ipak, hoćeš li da me odvedeš do njega? Ja, ali ja prosto imam još mnogo posla. Danas moram da... Ogroman je! Nikad nisam video ovakav do sada. Ne dirajte! Ima ih još dosta na mestu gde sam ga našao. Dakle, i dalje nema dobrovoljaca da nas odvedu do kralja. Kako se ono zvaše? Ha? Mogu ja ću! U redu. Sad možeš da biraš. Samo treba da znaš kako da razgovaraš s njima. Da, ali ne slažem se baš sa tvojim metodama. Čemu ono služi? Da
da sakuplja kišnicu. Naša jezera i reke su odavno presušile. Hoćeš da kažeš da ne živite u vazduhu od uvek? Da. Ranije smo živeli na zemlji. Cela planeta je bila samo naša. Shinjo, ko živi na vrhu onog čudnog tornja? Čekaj, da pogodim. Kralj, kako se ono zvaše, ni to ne dozvoljava da se izgovori, a? Ovaj njihov kralj uopšte ne zvuči prijateljski, zar ne? Eno palate. Nije loše. Lisac, ja ću da razgovaram, važi. Da, vaša visosti. Dragi kralju Huang. Dragi. Lisac. Sa mnom su dva posetioca koji žele da razgovaraju sa tobom, moj kralju. Čuješ li me? Već sam ti rekao, ne želim da pričam ni sa kim. Ostavi te. Rekao sam vam, on ne voli goste. Bio je mnogo gostoljubiviji dok je bio princ. Pa, mogu li da dobijem smaragd? Nema kralja, nema smaragda. Treba da pričam sa kraljem Huangom. O, beži! Brzo, treba da se sakrijemo pre nego što dođe. Ali ko je to? Taj neko spaljuje vašu planetu? Da, ta koju niko ne sme da naljuti. Zmija. Zmija? Ne. Plamena ptica. Šta čekaš? Hajdemo! Ne želim da postanem hrpa pepela. Ne, treba da makar pokušam da razgovaram sa njom. Neka ti bude, ja odoh. A, ne mogu da ga ostavim samog, ali znam da ću da zažalim što sam ostao, kao i uvek. A? Ljuta si? Kaži mi zašto. Ne brini, lepa ptica. Biće sve u redu, samo mi reci. O kakvoj kruni govoriš? A? Od mene ništa nećeš da dobiješ. Čuješ? Vrati se odakle si došla! Zašto želiš da je povrediš? Htjela je da mi kaže nešto. Imali smo sreće. Šta gledaš? Ko si ti? Ispusti pogled. Ja sam kralj. Znam još jednog kralja. I on voli da naređuje. Podsjećaš me na njega. Molim te, reci mi, šta se dešava s tom plamenom pticom? Nemam šta da kažem, ništa! I? Ne razumem šta se događa na ovoj planeti. Zašto plamena ptica hoće sve da uništi? Hvala ti, dugujemo ti svoje živote. Zdravo, prijateljice, možete li da mi pomognete? Ali mi smo procvetali pre malo vremena. Ali nam je starije cveće reklo da je na ovoj planeti pre sve bilo drugačije. Sigurno postoji neko ko bi umeo da mi ispriča nešto o plamenoj ptici. Treba da posetiš zatočenicu u Lotosovom tornju. Ona je jedina koja može da ti pomogne. Hvala vam, prijateljice. Jesi li siguran da je to dobra ideja? Kralju sigurno neće da se svidi. Jesi li video njegov luk? Ne brini. Kralj Huang nije zao, samo je tužan. Nisam zabrinut, već umoran. Oh.
Znala sam da ćeš da dođeš, mađioničaru mali. Ali ja nisam mađioničar, ja sam samo dečak. Ruži su mi rekle da ti znaš sve o plamenoj ptici. To je duga priča. Od nastanka vremena, plamena ptica je nadgledala našu planetu. Ona je čuvar naše krune. U stvari, bila je dok moj brat Huang nije prekršio pravilo. Čekaj, ako je on tvoj brat, onda si ti... Princeza Feng, zatočenica kralja Huanga i njegova sestra bliznakinja. Plamena ptica je solarno biće i sila dobra. U prošlosti održavala je ravnotežu planete i pomagala našem ocu, kralju Junxiu. Moj otac je bio vladar kog su voleli i poštovali svi podanici. Mi smo mu jedina deca, blizanci, ali potpuno različiti. Moj brat je impulsivan, a ja sam pametnija od njega. I skromnija. Kako se smrt približavala, otac je zamolio plamenu pticu da odabere ko će da nasledi presto, moj brat ili ja. Kad je otac umro, plamena ptica je nestala. Čekali smo je, ali se ona nije vraćala. Na kraju, moj brat više nije mogao da čeka. Uplašio se da ću ja biti izabrana i postao je užasno ljubomoran. Postao je opsednut krunom. Jedne noći, čula sam ga kako priča sam sa sobom. Neću da te molim, odvedi me tamo! A onda je, kao magija, nestao. Huang! Huang! Posle nekog vremena, moj brat se vratio s krunom i rekao mi je da je plamena ptica izabrala njega. Proglasio se kraljem i jadni ljudi su slavili. Naravno, stanovnici ove planete nisu znali da je on u stvari ukrao krunu od njenog čuvara. Plamenoj ptici je dužnost da kazni svakog ko samo pokuša da ukrade blago. I tako se sad sveti, spaljujući našu planetu. Ali ako znaš zašto je ptica ljuta, zar ne možeš da se dogovoriš sa bratom i pokušaš da ga nekako urazumiš? Zašto da cela planeta pati zbog nečega što je on uradio? Njegova prva kraljevska odluka je bila da me zatvori u ovaj toranj, kako ne bih odala istinu. Od tad ga nisam videla. Naša planeta i ljudi su u velikoj opasnosti. Mislim da bih mogla da ga urazumim, ali prvo treba da izađem odavde. Čekaj, oslobodit ćemo te. Ne znam samo kako ćeš da otvoriš ovo. Mislim da ti imaš nešto što može da mi pomogne. Hajde, lizac. Otići ću sa ove planete i siromašan kao što sam i došao. Da, ali bit ćeš bogatiji za mnogo uspomena. Hvala, lisac. Da, uspomenama ne mogu da kupim pile. Princezo, hajde, idemo. Plašim se da nam je upravo izgorela posljednja letina, moj dragi kralju. Više nemamo ništa za jelo. Ne brini. Ići ćemo kud god nas vetar odnese. Naći ćemo novu zemlju, a ptica će kad tad da se umori. Dozvolite mi, veličanstvo. Naše sklonište neće izdržati još jedan napad. Ne treba mi savjet ni od koga, pa ni od tebe. Ja sam kralj! To prvo treba da dokažeš, brate. Ti? Ko te je oslobodio? Ko je izdajnik? Mi smo... I samo da znaš, kralju, kako se ono zvaše, ukrasti krunu i pretvarati se da si kralj je pomalo pogrešno. Zato nam se plamena ptica sveti! Evo, kralju Huang. Imam nešto za tebe. Zašto mi daješ ovu bednu hrpu pepela? Ta bedna hrpa pepela je sve što je ostalo tvoj kraljevstva. Gotovo je celo uništeno zbog tvoje ljubomore. Urazumi se, Huang. Koja je korist od toga biti kralj ako vladaš hrpama pepela i podanicima koji pokušavaju da prežive? Šta sam učinio? Oprostite mi. Ne znam šta me je obuzelo. Žao mi je. Sad treba da ispravimo grešku koju si napravio. Sve može da se ispravi, ne brini. Zaklinjem se da ću da vratim ovu krunu plamenoj ptici i prihvatim njenu presudu da bi dozvolila da opet bude života na ovoj planeti.
Princezo, princezo, je li sve u redu? Princezo, jesi li dobro? Da, da. Stavit ću krunu na neko sigurno mesto i spremiti se za polazak. Dobar je osjećaj kada te podanici vole, ha? Osjećaš se moćno, skoro nepobedivo. Zar se ne slažeš? Da, izgleda da ipak dosta ličiš na svog brata. Ja nisam slaba kao on. Samo plamena ptica sme da izabere sljedećeg vladara. Ali pitam se, koliko je pametno da jedna ptica odlučuje? Kako možeš da znaš da će odabrati tebe? Tvoj brat je imao šansu. Sad je tvoj red da vladaš. Zašto onda čekaš? Princezo? Da, spremna sam. U tom momentu, moja ruža, osjetio sam da se princeza veoma čudno ponaša. Ali nisam mogao ni da zamislim kakve će stvari tek da nam se desi. I bio sam u pravu. Planirala je da... Mali prinče, molim te, čuvaj se.